Eto, dragi naši, dobro jutro. Dobro jutro. Pitate se sigurno kud idemo. Možda vam već poznato izgleda. Idemo. Opet na Rebro. Da, idemo radi, dobili smo posao, jedan i drugi. Ja ću biti doktor. Ona medicinska sestra, bit ćemo u istoj kancelariji. Da. Kad bi tako bilo, to bi bilo dobro. I ljude ćemo operirat kao na traci. Ma, šalim se, da. Uglavnom, idemo opet za zaradurinu kulturu, ali samo što ovaj put nisam dobila na nalazu ništa napisano, nego prazni papir. Da. Zgleda da je sustav nešto pobrko i sad moram ponovno nositi urin. Na. Koja je samo se potpisala na nalaz. I tako. Na ovaj, opet na testiranje. I tako. Eto. Uglavnom, ukratko, mahnulo za Puli. Eto, šta drugo reći. I tako. Opet gužva za ulaz u garažu. Pa da, pa tu ti je uvijek gužva. I šta ljudi će reći? Eto, tako, mi smo se umeđu vremenu. Pa vidiš, tjedan ćete vidjeti kontrolu, logo kontrolu na Sveti Duh. Jeste. I to je to. I šta drugo reći? Za nekih mjesec. Danas bi trebala ići opet do ove Kloviće i do šefice po dokumente. Jer sam početkom tjedna odjavljena sa posla. Odnosno završio je projekt. I to je to. Da. I za nekih mjesec i po dana dolazi nam mali bubnjar. Da. I onda ćemo postati roditelji. I onda počinje briga o jednom malom slatkom životiću. Onda počinje naša avantura s našim malim sinekom. Da. I njegova avantura. Onda će on nas početi zafrkavati. Da. Onda će biti... Onda će biti buđenja po noći. Pa... Pa dojenja. Svašta nešto. Pa preslačenja. Da, da. On će samo... Kupanja. Uf. Pa do godine možda. I mora. I samo biti, a ne može, nego sigurno. Da, da, onda će ići na more s nama. Ove godine smo... Stornirali. Ali zato iduće godine ide s nama. To će već biti veliki mali. Godinu nešto će imati i... Da, da. Moći će... S nama malo i šetati. Da. Možda već do tada i prohoda. Ko zna? E, pazi ovo. Iću u kolica nazad u Crikvenicu. Da. I eto. I tako. I evo. Da, da. To je to. Onda će... Eto, dragi naši, mi skoro stižemo pred... Da, evo. Sad momentalno pred hitno. Zgrado hitne. Da. Ajde, a ništa, a eto, šta reći. Prošao je trolejbus pored nas, da je to normalno. I ništa, mi ćemo se javiti pred zelenom zgradom. I odjavit ćemo, kaj odjavljamo video na Rebru, ili ćemo ga produžiti danas? Pa produžit ćemo ga. Okej. Okay. Dok ne završimo, bar dok ne završimo na Rebru. Da baš sad ne prekidamo na... Dobro, mislim, kad izađemo iz Rebra tu. To, da. Tako uvijek ne pravimo. Aha, dobro. Eto, vidimo se. Vidimo se. Eto, dragi naši. Mi se nalazimo pred zelenom zgradom, što je moja da. Supruga rekla. Oh. I kaj sad čekaj, drugi gleda. Evo, a mi ćemo se sad odjaviti, idemo unutra. I kad završimo, onda ćemo vam se opet javiti. Da. Reći ćemo što je nam i dalje na pamet. Dalje, da. Pozdrav. Pozdrav. Eto nas, dragi naši, izašli smo iz Labosa. I dobili smo stari nalaz. Da. Po redu je
ne znam koja, ali već zapravo su se dvije nove bakterije pojavile i ne znam, vjerojatno to, da sam već počela sumnjati da sam to pokupila, nažalost, u bolnici. A sad, koliko je to istina, koliko nije, idemo kod moje ginekologice, opće prakse na Švakovu, pa ona dok vidi na nas, znači dalje šta treba napraviti. Ja. Eto. Pa ćemo, ne znam šta više. Ali, ne znam ja šta više. Lijekove, pitati. Pokušali smo pitati i slatko i sve skupa, ali pomoglo mi ništa. Kažem, ja sam da je to nekakav instrument napravio taj dermal na to. To ne može biti, pa okej. Okay. Ja sam sklona upalama, infekcijama. Ali baš toliko je upale i toliko je, ovo ne znam, ovo mi nije normalno. Mi ćemo se još javiti pred Švarcevom, nećemo zatvarati vlog, kao što ga inače zatvaramo. Eto, pa ćemo vam sada tamo se javiti i poslije da čujete novitete, šta ćemo dalje i kako ćemo. A eto, tako je kako je, a mi se vidimo i pratite nas i dalje. Da. Eto, eto nas, dragi naši. Uskoro pred Švarcevom. Tako je. Eto. Idemo sad vidjet, kažem ono što sam prije rekla, dvije bakterije nove su se pojavile. Ne znam otkud, ja već sumnjam da su to nekakve bolničke bakterije, ali niko neće ništa govorit. Tako da, bojim se da je to to. Da. Da sam ja u Petrovi pokupila nešto što nikad čula, bo za te bakterije nisam. Okej, okay, ja jesam možda dosta sklona tim upalama i to, ali ono, uobičajno, kako bi rekla, znate one upale mokraćih puteva i tih stvari, ali ovo mi sad više nije normalno. Ne, ti od kak si krenula u Petrovu, ti si počela dobivat. Da, ovo mi sad više nije normalno. Okej, okay, znam da kaže se da obično neke trudnice da je osjetljiv organizam, da je to za skupu, pa, to dobro, jasno, da, ali opet okay. Ovak preosjetljivu, pa nisam da ono, svaki papira mjesec napravljena. Čuj, da je svaki mjesec barem jedna, ali ono, ili svaki drugi mjesec, okej, okay, bilo bi mi okej, okay, ali malo. Pa dobro, ni to baš nije normalno. Pa nije, ali ajde, organizam je malo slabiji, i to, ali ono, mislim, ovo više nema smisla ovako. Nema. Eto, gledajki, mi ćemo vam pokazati gdje smo. Na igralištu sa klincima, a sad ćemo vam pokazati zgradu, čekajte. Eto ga, Švarcova. Sa, i ponovno stavljamo maske na nos. I to je to, a mi se vidimo. Vidimo se. Pozdrav. Pozdrav. Da ćeš mahati. Evo ga, doktorica Ekopar se javlja. Pozdrav. Pozdrav. Sjetit ću se ovog zezave. Da ću da biti otkaz da ne radi posao kak treba. Da. Uglavnom, mi smo bili kod doktorice. Doktorica još nije došla. I sad čekam da me povratno nazove. Valjda to obično bude krajem radnog vremena. Da se dogovore. Zapravo dobila sam urino. Znači to su bakterije dvije koje su samo urino. Uroinfekciju urinarnom sustavu, tak bi rekla. Joj, daj, molim te. Tak da, sad vidjet ćemo šta će doktorica dalje reći. Mi zatvaramo ovaj vlog i vidimo se opet u 9.5. ako ne i ranije, ali sve svojim tokom. A mi se vidimo. Da, i 10.5. obavezno kad idemo na Jordanova sa kontrolom. Pozdrav. Pozdrav. Evo nas, dragi naši, na Instagramu za Facebook ste Ekopar Ljubok. Mi se javljamo i suncem Ekoparok. Zagreba. Zagreba. A inače, če smo na Tomislavcu. Dakle. Mi smo potočili u parku u Sultane. I ovaj video će biti objavljen na našem YouTube kanalu, zapravo kao sport. Da. I eto, bilo bi nam drago da nas postavite i dalje gledati
i pratiti i gledati naše videe. I da, produžili smo, proširili smo Eko Park kuhinju, stigla je peć, tako da će biti naši budući videi sa kolačima. Tako je. Šta drugo? Slatičarskim dijelom i sa pečenjem isto, jer i ona peć je bila dobra, mislim, napola dobra. Ali, ali ovo će biti, da. Naša nova vidinja.